A ja imam drugu ideju. Meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. Lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. O, da, to izgleda odlično. Zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući. Prelepo. A meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići. Izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. Šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju? Je li to zemljotres? Gde leti travnjak? Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to nije sve. Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna, ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispaljivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene. Treba mi nešto veće. Da, odlično, to je druga stvar. I bam! Kako je moćno! Kelly, hvataj me! Juj! Zapravo to je bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? Smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmem od tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. Ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. Pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte. Ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. Ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. Tako slatko. Okačit ću ga na vrata. I meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shelley liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte. To je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. Lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično. A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim. Ovdje neka bude sto, on će biti u obliku dijamanta. A na zid ću staviti moje lepe slike.
ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. Za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na sto. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. Da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. Mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno. A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast. Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve. U centar ću okačiti sliku od rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? Zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. Divno. A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još stočić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve. Treba će mi još frižider sa pićima. Ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo. Jao, kakva vrućina. Ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. Kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć. Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete. A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da? Ne, imamo lisice na rukama. I kako ćemo da kuvamo? To je nezgodno. Pa šta da se radi? Kažnjeni smo. Tako je. Ko pobedi u kulinarskom izazovu, bit će slobodan. A vaš prvi zadatak je spremiti tortu. Dobro. Ali kako da kuvamo lisicama? Ideja. Ovdje mora biti nož za tortu. Da. Sad ću osloboditi sebe. Ej, šta radiš? To nije fair. Hajde da igramo po pravilima. Prvo ću iseći sredinu kore. Tako je. Unutra ću staviti slatko punjenje. Uspela sam. A evo mog lepog fila. Treba dobro premazati sve slojeve torte da bi bilo sočno i ukusno. Ja baš volim da kuvam i uvek to radim s ljubavlju. Mislim da će policija primetiti to. Aha, tako je. A sad mi treba med. Jao, nemam snage da ga otvorim. Ups, izvinite šefe, nisam htjela da vas ometam. Pomozite mi, molim vas. Trenutak, bako. Hvala puno. Dakle, sipat ću naše punjenje unutra. Kakav miris. Rado bih pojela jednu kašiku sa čajem. Joj. Bako, fuj!
Ispala ti je vilica? O, pitam se, da li se može preseći lanac sa njom? Šta radiš, Roxy? A baki treba vilica? A vrati mi, molim te. Da, tako je bolje. Dakle, gde sam stala? Tačno. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Dodat ću što više žele bombona da bi postala slađa. Lepota. Mnogo mi se sviđa. I obavezno ću staviti mentu za miris. Da, ispalo divno. Joj, Roxy, opet ti? Jesam ti rekla da prestaneš već? Jao, izvini, bako, samo sam pogrešila. Htjela sam da otvorim teglu sa žvakom. Odlično, mislim da će takvo punjenje sigurno dopasti svima. O, da, izgleda super. To sam dobro smislila. Ukus je ekstra. A sad ću naduvati balon. Ups. Dakle, tvrdu hubabubu ću također dodati. A tačnije, ukrasit ću tortu sa njom. Da, tako je. Pogledajte, moje torte u obliku hubabube. Zar to nije super? Dakle, ja ću početi od slatkog sirupa. Ovaj lanac je zgodniji nego što sam mislila. Dodat ću što više sirupa unutra. I maskirati to korom. I filom. Da, tako je. Ostalo je sve razmazati. Perfekto. Idemo dalje. Ostalo je samo sve ukrasiti. Pogledajte, odlično mi ide. Moj desert u obliku Skittles je skoro spreman. Ostalo je dodati jestivu etiketu. Da, mislim da je savršeno. Prijatno. Wow, super, tako sam gladna. Rado ću probati sve torte. Počet ću od ovog šefovog deserta. Wow, to je super. Ovo je najlepše što sam ikad jela. Svaka čast. Idemo dalje. Baka je također dala sve od sebe. Sad ću probati. Da. Hvala puno. Sviđa mi se vaša torta, bako. To je divno. Dakle, ostala je posljednja torta. I izgleda jako dobro. Wow, jedva čekam da probam. Jao, ne mogu da se zaustavim. To je ekstra. Je li to žvaka hubabuba? Jeste. Nevjerovatno, baš je lepa. A mogu čak i balon da naduvam. Ups. Super. Dakle, pobedila je Roxy. To je odlučeno. Da, slobodna sam. Ćao, prijatelji. Jeste već čuli za našu novu igricu? Instaliraj Multidosort u Apple ili Google Store-u i igraj se zajedno sa nama. To je jako zabavno. Dakle, pažnja. Vaš sljedeći zadatak je krofna. Jeste čuli? Lako. Kako god kažete, baka će spremiti to. Jo, kad ćete me već pustiti? Krofna, super, obožavam krofne. Dakle, moje roze testo je već spremno. Ostalo ga je sipati u aparat za krofne. Ukus je divan. Zatvaram i čekam. Čekajte, zašto ne radi? Hajde, radi! Joj! Udarila me struja! Jao, pomoć! To je bolelo. Jadna ja! Jadna? Ne, bako, prestani da me maziš, molim te. Dobro.
Dakle, gde je moj veliki tiganj? Čuvam ga specijalno za krofne. Dakle, sipat ću što više ulja. A zatim ubaciti krofne unutra. O da, miris je ekstra. Odlično, krofne su već spremne, a mogu ih staviti na tanjir. Tako je, a vreme je dodati čokoladnu i voćnu glazuru. O, kako lepo curi. A preko ću obavezno sipati slatke konfete. A bez njih ne može nikako. A da bih pobedila, napravit ću još jestive lisice. Gledajte. Jel vas to podsjeća na nešto? O, super! Požar! Izgleda da su moje krofne izgorele. Ne, sve u redu. Hej, čao! Ove krofne su tako male i zabavne da ih mogu staviti na prste. Jako zabavno. Ups, nešto sam se zanula. Nastavit ću. Gledajte, napravit ću smajlić od krofna. A sad ću dodati slatke konfete. Hajde, otvaraj se. Ups. Jo, to je bilo smešno. Da, tako je bolje. Eto, krofne su spremne. Svaka mi čast. Moje krofne su također skoro spremne. Napravila sam ih od testa različitih boja da bi bilo što lepše. Perfekto, bako, jeste čuli? Dakle, moja glazura je također spremna. Imam nekoliko lepih boja. Sad ću napuniti špriceve i ukrasiti krofne. To će biti jako dobro. Gledajte kako to rade profesionalci. Svaka mi čast. Prijatno. Neverovatno. Vidim da jako želite da izađete iz zatvora. Ali prvo moram probati sve krofne da bih izabrala pobednika. Ove krofne su odlične. Moje poštovanje. Ovo je baš lepa porcija. Bravo, šefe. Vi ste genije. Da, ukus je super. Idemo dalje. Kako zabavne krofne u obliku lisica. Neko odlučio da se šali sa mnom, jeli? Krofna je baš ukusna. A da li je i lanac jestivi? Wow, to je ekstra. Dakle, pobedila je baka. Da, baka je najbolja. Kako ti ide, Liv? Kod mene sve super. A vama, jel vam se sviđa? Izgleda da su zadovoljne. Dobro, više nećemo ništa bušiti i seći. Došao je red na pištolj za lepak. Čudno, zašto ne radi? Znači, eto u čemu je stvar. Zaboravila sam da uključim u struju. Baš ti hvala, mali moj. Pazi, da, tako je bolje. Sad se kućica može sastaviti za nekoliko minuta. Dodat ću što više lepka, tako je. I obavezno treba staviti krov. Super! Pogledaj, ispalo se čak 3 sprata. I tebi se isto sviđa, jel da? Baš mi je drago. Volim kad si ti srećan. Dođi kod mene. A što se desilo? Šta? Kuća je uništena? Ozbiljno? Kakav užas? Kventine, tako si smešan? Da. Hoćeš li mi pomoći da odlepim delove kućice sa sebe? Daj ovdje još. I ovdje. Koliko lepka, fuj! To je to. Baš ti hvala. Neću da koristim lepak. Bolje da uzmem selotejp. Hoćeš li pridržati zid? Hvala.
Još malo i to je to. Ostalo zalepiti krov. Eto, gotovo. Jel sam dobar? Pa kako da ti kažem? Ostalo je samo ja da se odlepim. Šta je? Hoćeš da mi pomogneš? Dobro, hajde da vučemo zajedno i još. Uspeli smo. Hvatam te, dragi moj. Hvala na pomoći. Morao sam ponovo da lepim. O, Labubu, što si to doneo? Da vidimo. Pa to je plava boja u spreju. Razumeo sam te, mali. Sad ću farbati celu kućicu u plavu boju. O, da. Ovako je kuća mnogo lepša. Koliko farbe. A ja farbam kuću roze uz pomoć laka za nokte. Odlično mi ide. I ovdje malo. I tu. Jao, kako sam se već umorila. A kuća još nije ofarbana. Oho, a Quentinova kuća je skoro sva ofarbana. Dobro, imam bolju ideju. Kako vam se sviđa ova ogromna flašica laka? A? Da, tako će biti mnogo brže. O, da, super! I boja je mnogo lepa, oduševljena sam. Farbat ću kuću ne samo s polja, a već i iznutra. O, da, moja kuća je gotova. Pogledaj kakva lepota. Jel ti se sviđa? Sve za tebe, maleni. Eto i tebi, poljubac. A gore će biti tvoja slika. I kod mene isto. Druže, prihvati rad. Kako ti se sviđa? Jel ti se dopada? Što? O, što ti je smešno? Ne razumem. Zašto se smete? Šta je bilo, recite mi? Tvoje lice. Ne mogu. Jao, sav sam u farbi. O, da! Trava ispred kuće, to je odlična ideja. Svaka vam čast. Pogledajte, a ja imam gotovu ogradu za dvorište. Baš je lepa, jel da? Šta misliš? I meni se sviđa? I ja sam stavio ogradu. Izgleda prosto odlično. Odlično skačeš, Labubu. A možeš li još više? O, imam ideju. Treba će mi selotejp i karton. Sad ću izrezati od kartona kružić, ovako. Da, super. A sad ću napraviti rupu u sredini. Hop, tako je. A zatim ću dodati kaninu. Da, ostalo je samo napraviti osnovu za trambolinu. Dodat ću selotejp, tako je. A zatim kaninu. Uspelo je. Pogledajte, ovo je prava trambolina. Baš je cool. Hoćeš li proveriti? O, da, odlično skačeš. O, nevjerovatno, to je baš super. Jao, a mom Labubu je dosadno. Šta je, hoćeš ljuljašku? Dobro, shvatila sam. Sad ću nešto da smislim. Tačno. Mogu je napraviti od slamčice za sok. Treba sve zalepiti, tako je. I spojiti sve zajedno, eto. To nije bilo teško. Uživaj, mali. O, baš si sladak. Hajde ovamo, Dodo. I odlično si se parkirao. Svaka čast. Vidiš šta mi imamo. Što? Jel tako? Dobro, vidjet ćemo ko će imati bolje. Ja ću napraviti bazen sa lopticama, a pored ću staviti tobogan. Baš je super ispalo, jel da? Labubu je oduševljen i meni se jako sviđa. Hajde, skači! Super! Jo, šta je ovo? Fuj! Tako je. Konačno sam je skinuo. Šta? Miris? Dobro, malo smrdi, ali nema veze. Dakle, sipat ću pesak u čarapu. Tako je. I dobit ću odličnu mekanu fotelju. Gledajte. To je vreća za sedenje.
Tu ću staviti tepih i okačiti posteri. Odlično. Tu će biti polica, televizor i još nam treba disko kugla. Da. Gotovo. Kako ti se sviđa? Meni se baš dopada naša prva soba. O, Labubu, odlično plešeš. Nije loše. A šta je da smislim? Tačno. Dodat ću slike, zavese, komodu i tepih u obliku srca. Baš je sladak. A tu će biti kauč. Super. O, i obavezno treba lepo osvetljenje. Da, tako je. A druže, hoćeš da probaš šešir? O, baš ti lepo stoji. I obuci onda ceo kostim. O, izgledaš prelepo. Drago mi je što ti se sviđa. Ukusno. Što ti je? Jadan, hoćeš i ti da jedeš? Ne brini, sad ću nešto smisliti. Znam. Sad ću ti napraviti 100 štapića od sladoleda. Tako je. Gotovo. Ostalo ga je ofarbati u crvenu boju. Odlično, svaka mi čast. Trebaju mi još stolice, aparat sa pićima i puno hrane. Da, tako je. A na sto ću staviti limenku kole. Prijatno, druže. Uživaj. Sad je moj Labubu srećan, a znači srećan sam i ja. Šta je to? Sad ću te ja... A vi ste baš smešni. Dobro, neću da se ometam. Moja kuhinja je skoro gotova. Već sam stavila sav nameštaj, tehniku i postavila na sto. Labubu, hajde da jedemo. Jel, a gde si ti? Što? Ne mogu da nađem svog Labubu. Jel, šta da radim? Moj Labubu je nestao. Šta se to čuje? Pa ti već jedeš? Ozbiljno? Pa dobro, bravo. Mislila sam da sam te izgubila. Dođi kod mene. Predlažem da sredimo treći sprat. Tu će biti tvoja spavaća soba. Zalepit ću tapete. Zatim ću staviti krevet. Na njega dušek i jastuke. Tako je. Ovdje ću okačiti zavese, staviti sto i naravno fotelju. Pa, kako ti se sviđa? Meni se čini da je spalo veoma udobno. Odmare, dragi. Wow! A ja imam krevet u obliku rakete. Da. Ona će stajati tu. I naravno stavit ću sto, kompjuter i cool fotelju. Pa kako ti se sviđa, druže? Da, soba je ispala divna. Laku noć. Wow, ispalo je stvarno super. Bravo, Liv. Vaši Labubu su legli da spavaju. Dakle, jesu svi spremni? Naš prvi zadatak je šarena torta. Jel može? Jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što volim mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. Znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine.
O, a brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! O, svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. O, na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef, kao i uvek, ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek-delo. Bon appetit! O, baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. O, kako sladak leptir. A znam koga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. O, kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. O, kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? O, naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. O, dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. O, to nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Jao, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu, moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu uvaljati u tome sirne štapiće. O da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. Oh, i sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze. Ostalo ispržiti to. O, super, šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepše štapiće su čokoladne. Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. O da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa. U čemu stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, Bako, to je dobra ideja.
Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. O, evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. O, kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. O, šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. O, ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako, je li to šala? Da, to sam ja spremila. O, hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sandvič. Nema problema, odličan izbor. Sandvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme je da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sve kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. Ha, to je bilo moćno. Okej, pokrit ću sandvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sandvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sandviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. O, kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. O, jagode. O, da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sandvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. A šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke je lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. O, nevjerovatno. A bravo, šefe. Merci, bako. Hrana je spremna. O, kako dobro. Kako lep sandvič u obliku auta. Probat ću ga. Sviđa mi se. Baš je lep. A samo što... Šta je to tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sandvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sandvič. Ne mogu da verujem. Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odvratno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast. Dakle, jede mi se šarena torta. Slatka, ukusna i lepa. Joj, to će biti teško. U stvari, To je lako. o, to ja mogu. Dakle, spremit ću baš dobru tortu. Treba mi brown šećer i voda. A sad ću to sve promešati. I šta to radiš? Zanimljivo. A sad će mi trebati nekoliko čaša.
Sad ću vam reći zašto. Sipat ću tečnost u njih. A onda ću dodati boje. U jednu čašu ću dodati crvenu, u drugu naranđastu, žutu i tako sve boje duge. Jao, radiš neke gluposti. Ja ću uzeti slatkoću od voća. Koristit ću ono što je zaista korisno. Uzet ću jabuku. Sadrži puno vitamina C. A sada treba izvaditi sredinu. Da, tako je. Oho, a ja ću samo namazati kore šlagom. To nije duga, ali imat ću tortu zebru, beli šlag i tamne čokoladne kore. To je to. A da bi barem malo ličilo na dugu, koristit ću ove divne slatke konfete. Gledajte, to izgleda prelepo. Ja ću sve raditi profesionalno. Sipat ću sve boje u kocku. Eto, sad imam prelepu šarenu kockastu tortu. Gledajte. Svaka mi čast. Ali ostalo je to sve ukrasiti. Ukrasit ću svoju tortu čokoladom. Ali neobičnom. Uzet ću čokoladu svih boje duge. Izmrvit ću je. A dalje rastopiti. Uradit ću to u mikrotalasnoj. Rastopit ću nekoliko čokolade odjednom, da ne gubim vreme. Sada treba samo sačekati. Da vidim. Ja sam završila. Oho, kakva torta. Izgleda veoma zanimljivo. Aha, baš je smiješna. Vreme za eksperimente. Pitam se da li će da skače. Oho, stvarno? A šta to radiš? Prestani. Ma daj, bako, sve je u redu. A jao, skače po celoj kuhinji. O ne, razmazao mi je tortu, kakav užas. Oho, kakve lepe torte zna da sprema šef. A meni ništa nije uspelo. Moje torte je uništena. Dobro, pokušat ću da sastavim to sve. Dakle, moja čokolada je spremna, divno. Sad ću praviti ukrase za tortu. Za to će mi trebati Simple Dimple. Sipam malo čokolade ovdje. I ovdje. A dalje treba sačekati da se čokolada stvrdne. Dok se moje figurice spremaju, namazat ću tortu belim filom. Ovako. Mislim da je to dovoljno. A sada treba to sve razmazati uz pomoć profesionalne lopatice. Eto, jabuka je spremna i izgleda baš lepo. A sad mi treba džem. Kakva torta bez slatkog džema? Celo leto sam brala bobice za svoje unuke i kuvala džem od njih. Stavit ću džem u jabuku i zatvoriti je. Eto, jabuka kao da je cela. A još ću staviti štapić da bi ga bilo zgodnije jesti. Jao, baš slatko. A šta treba dalje? A, tačno. Dodat ću brašnu u šerpu. A zatim vodu. I mešam to sve. Tako se pravi domaća karamela. Samo što nedostaje boje. A želim da moja torta bude šarena. O da, odlično mi ide. Preostalo je umočiti jabuku u ovu crvenu karamelu. Tako je. A sad je treba pažljivo izvući i bit će super rezultat. Ja sam genije apstraktnih oblika, a za lepote ću dodati gumene oči. To će biti baš dobro, a barem smešno. A još ću napraviti žele usta. Divno, nadam se da će se malom dopasti to. A ja ću imati lepe ukrase u obliku šarenih krugova. Pogledajte, moje novo kulinarsko remek delo je spremno. Oho, sve torte su nevjerovatne. Jao, šta je to? Da li se to može jesti? Probat ću. Baš je lepo. Da,
Sviđa mi se. Odseći ću sebi pače. Da, nije loše. A to je neka zanimljiva jabuka. Zalepila se, ali nema veze. Svejedno ću je probati. O, da. Ova jabuka je predivna. Lepa i slatka. Hvala, bako. Posljednje jelo izgleda također dobro. Oho, to je žele ekstra. Jao, ova torta je najukusnija. Ovo je pobednik, čestitam. Pobedila sam, ali nisam ni sumnjala. A sad mi se jede Happy Meal. Ovakav. Okej, lako ću to spremiti. To nije zdravo. To je elementarno. Samo ću ga poručiti preko telefona i to je to. Za takvo jelo ću napraviti domaći hamburger. Za to ću uzeti meso, iseći ga i provući kroz mlinu za meso. Naravno da ću sama napraviti pljeskavicu, ipak sam profesionalni kuvar. Mleveno meso je već spremno. Sad ga treba staviti u ovaj kalup da bih dobila super pljeskavicu. Da, planiram da napravim veliku pljeskavicu. Mali će biti oduševljen. Dakle, sad treba ispršiti ovu pljeskavicu. Uradit ću to na roštilju. Zapalit ću vatru s pomoć šibica. To je jednostavno. Da, svaka mi čast. Sad mogu peći pljeskavicu. Biće ukusna i lepa. Ovim hamburgerom mogu nahraniti ceo vrtić sa decom. Jao, šta sve neće izmisliti? Ja opet želim da spremim zdravo jelo, tako da ću koristiti puno povrća. Uzet ću i paradajz i krastavac. I papriku i salatu. Baš je lep krastavac. Dakle, povrće je tu, sad ga treba poređati. Gledajte kakva lepota. Zar to nije bolji hamburger od vašeg? Ali to nije sve. Ipak nedostaje šargarepe. Iseći ću je i staviti pored. Da, odlično. A sad ću to sve lepo spakovati u svoju korpu. Da, moje jelo je najlepše, ali nešto nedostaje. Smislila sam. Sad ću isplesti zeku za malog, jer u svakom Happy Mealu mora biti igračka. O da, to je preslatko. Ma nemate vi pojma, gledajte kako treba. Ko je naručio hranu, gdje da idem? Šta se tamo čuje? Učinilo mi se. Eto, izvolite. Hvala. Čekajte, zašto hrana izgleda ovako? Da li moram sama to sve da sastavljam? Ne, moja ideja je propala. Treba hitno nešto smisliti. Imam ideju. Kako sam mogla zaboraviti na vafle? Sad ću ih politi šlagom. Dodati bombone. Čokoladu. I još šlaga. A gore sipam preliv od jagoda. I stavljam vaflu. O da, to je pravi hamburger. A umjesto pomfrita ću staviti malo slatkih štapića u kutiju. Da, sad je sve super. Odlično. Moj Happy Meal je spreman. Jao ne, treba mi još igračka. Imala sam ovdje nešto. Da, imam pokeball, može. Stavit ću unutra i to je to. Dakle, moje ogromne lepinje su spremne. Baš lepo mirišu. Dakle, mogu početi da sastavljam hamburger. Prvo mi treba kečap. Njega vole svi. Dalje idu krastavci, paradajz, salatu i naravno pljeskavicu i sir, a gore drugu lepinju. Ali osim hamburgera treba spremiti još nešto. Happy Meal nikako ne sme biti bez pomfrita. To znaju svi. Tako da ću uzeti specijalni uređaj koji će mi pomoći da spremim krompirići.
Moj pomfrit će biti izvanredan. Treba ga samo ispržiti u fritezi. To je to. Prebacit ću svoje krompiriće ovdje. O da, svaka mi čast. Ja sam najbolji kuvar. Jao, šta je to? Smatram da ukusne hrane treba biti mnogo. Dakle, ostalo je staviti moj hamburger. I naravno treba igračka. Završila sam. Oho, to je neverovatno. Ovo jelo je super. Šargarepa. Fuj, ne, mrzim šargarepu. I hamburger izgleda nekako čudno. Okej, probat ću ga. Jao, koliko povrća, fuj. Ali zeka mi se mnogo sviđa. A šta me čeka u ovom velikom pakovanju? Jao, pomfrit je super. O da, mnogo mi se sviđa. Šta još ima tu? Oho, to je ogroman hamburger. Dođi ovamo. Verovatno je mnogo ukusan. Jao, da, neverovatan je. Oduševljen sam. Jao, igračka je baš slatka. To je Zeka robot. Ne znam ko je to smislio, ali svaka mu čast. Ekstra. Dobro, sad treba probati treće jelo. Šta je tu? Opa, lizalice. Obožavam ih. A šta je sa hamburgerom? Oho, prvi put vidim ovakav hamburger. Tu su i bombone i čokolada, pa čak i vafle. Odlična ideja. Ali moram pogledati igračku. Kakva je? Ma dajte, to je pokeball. Pravi pokeball. Unutra mora biti Pokemon. Sad ću ga baciti, moram proveriti. Pika, pika. O da, to je Pikachu. Super, ovo jelo je najbolje. Stvarno? To? Pobedila sam. Ovaj put želim samo Nutellu. O, to mogu? Dobro, dušo, spremit ću ti lep čokoladni namaz sa orasima. A ja, kao i uvek, imam svoj profesionalni recept. Dakle, šta imam ovdje? Da, ovakva zrna kakaa. Miris je nevjerovatan. Napravit ću namaz od čokolade i oraha na najvišem nivou kuvarske veštine. Stavit ću zrna u ovu drobilicu. Domaća Nutella će biti mnogo lepša nego kupovna, a verujte mi. Potrebno je samo samljeti kakao zrna u prah. A sad mi treba orasi. A brzo ću ih očistiti. Ja sam majstor u tome. A gledajte. To je to. Sada treba pomešati orahe i čokoladu. Odlično mi ide. Što bih se mučila kad mogu samo ubaciti kašiku u teglu? Jao, kakav miris. A ne mogu da odolim, moram probati. Jao, divno. Dobro, ako pojedem jednu kašiku, neće ništa biti. Pa čak jako dve. Tegla je velika. Jedi, dušo. A baka će očistiti orahe. Jao, to nije baš lako. Dobro, dok niko ne vidi, otvorit ću orahe uz pomoć svoje veštačke vilice. Da, odlično mi ide. Baka je mnogo pametna. Samo sam i ja mogla da smislim to. I tebe ću otvoriti. Hajde. Joj, bako. Ups. Pazi, bako. O, ne. Jesam li pojela svu Nutellu? Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Sad ću rastopiti milku u čajniku. Dodati mlijeko i to je to. Moja Nutella je spremna. Ali niko neće biti bolje od mene. Napravila sam prelepu domaću čokoladnu pastu. 100 puta je bolja od kupovne Nutelle. Pogledajte kako je lepa. Dodat ću je ovdje i zagrejati.
O da, ukus je nevjerovatan. Belisimo. Dakle, sada treba izmrviti ove orahe. Koristit ću čekić. Tako je. Eto vam. Eto. Fuh, umorila sam se. A sada sve orahe ću staviti u teglu. A dalje ću uzeti maslac. Jao, obožavam ga. Odseći ću komad. I promešati to sve. Jao, šta to radiš? To se zove čokoladni fondi. I ja sam skoro završila. Samo što moj namaz ne liči na čokoladni. Dodat ću malo kakaa i mlijeka. Da, sipam sve unutra. A onda mešam to. O da, veoma lepo i ukusno. A sada treba lepo spakovati svoju nutelu. Ovako. Jel vam se sviđa? Odlično, završila sam. Jao, šta je to? Nije loše. Jao, dušo. Šta to radiš? To je užas. Ne mogu ništa da uradim. Ne isključuje se. Sve je izgorelo. A gde je utičnica? Treba naći utičnicu. Fuh, evo je. Hvala ti puno, bako. Nema na čemu. Završili smo. Prijatno, dušo. Oho, svaka čast. A šta je ovo? Moram probati. Izgleda vrlo neobično. O, a ukus je dobar. Oho, to je topla čokolada, prelepa je. Mnogo mi se dopala. A ovo je bakina tegla. Prepoznao sam njeno pakovanje. Jedva čekam da probam njenu čokoladu. Izgleda vrlo ukusno. I ne samo izgleda, ekstra je. A šta je ovo? Shvatio sam, to je čokoladni fondi. Treba nešto umočiti u čokoladu, uzet ću marshmallow. Užas, kako vruće. Opekao sam se. Dakle, ovo mi se nije dopalo. Bako, pobedila si. Jao, hvala ti puno. Najbolja sam. Zdravo, učiteljice Monika. Grace, zašto imaš rukavice na rukama? Mi smo u školi, a ne na polju. Šta? Odlučila si da uneseš tortu u učionici? Ja, otkrila me. Stani, šta to nosiš? To je globus za geografiju. Jel da? Daj da proverim. Aha, to je opet torta. Grace, nemoj me nervirati. Nema nikog, a čas počinje za 5 minuta. Ipak ću ući sa tortom. Uspeću. Grace, ozbiljno? Marš odavde. Šta? Velika žvaka? To je već previše. Odlično, uspela sam da joj skrenem pažnju. Uhvatila sam. Šta? Grace je opet došla sa tortom. Neću joj dati da uđe u učionicu. Eto ti. U pomoć! I to je bio strajk. Grace, ako si ponovo sa tortom, sigurno ću zvati roditelje. Daj da ti proverim ranac. Nema ništa, osim knjiga. Dobro, očigledno si me ipak poslušala. Možeš ući. Čas će uskoro početi. Poverovale? Uspela sam da unesem slatkiš. Sad ću vam sve objasniti. Dakle, odlučila sam da će jednog pačeta biti suviše malo za mene. Tako da sam donela ogromnu tortu. Gde sam je sakrila? Moj ranac je torta. Zamislite. Šta? Stvarno si uradila to? Ne mogu da verujem. Da, prvo mi nije dobro išlo, ali na kraju sam uspela da prevarim učiteljicu.
jedva čekam da je probam. A Lili, posluži se. O, da, kako ukusno. Daj meni, molim te. Naravno, uzmi. Baš ukusno. Grace, svaka čast. Hvala, znam da sam pametna. M&M's mora ulepšati algebru. Stani. Ne smeš ući unutra sa hranom. Možeš sve baciti u korpu. Da bacim? Ne, ovdje je toliko bombona, neću dati. Grace, ne budi tvrdoglava, daj mi bombone. O ne, moje bombone. Sad su u smeću. Moraš poštovati pravila. Opa, Quentin, kako lep kostim imaš. Zdravo. Čekaj, zašto imaš takav šešir? Aha, znala sam, hteo si da uneseš sok. Daj mi, to ide u smeće. Ne želim ništa da čujem. Idi na čas. Prvi ćeš izaći na tablu. Dakle, ko je sljedeći? Dobar dan. Tani, prvo te moram proveriti. Gde kriješ slatkiše? O, ranac, pokaži ga. To nije moje. Da, kako da ne? Ispričat ćeš to direktoru. Uzet ću ti sve slatkiše. Sve to ide u smeće. Sad možeš proći. Toliko sam zabrana okačila, a njih baš briga. Nema više nikog? Odlično! Znači mogu pojesti sve te slatkiše. To je najbolji dan u mom životu. Ovdje ima sve što volim. Blago meni. O, da. Učiteljice, halo? Ovo je odlična prilika da uzmemo slatkiše. Hajde, devojke. Samo polako da je ne probudimo. Odlično. Tišina. Imam toliko žvaka, daću drugarima. O, učiteljica Monika je ovdje? Mogu da uđem. Samo nakon pregleda. Da li imaš slatkiše, priznaj. Znam da kriješ nešto u džepu. Sad ću sve naći. O, evo ih. Odlično, sad možeš proći. Moje čokoladice. Joho, nastavnica sve oduzima, treba nešto smisliti. O, tačno! Došla mi je super ideja. Mogu napraviti nokte od šarene hubabube. Učiteljica sigurno neće primetiti. Stani, moram te proveriti. Aha, da vidim. Otvori usta. Prazno. Daj da ti pregledam uši. Valjda sve u redu, možeš da ideš. Čekaj, šta je sa tvojim noktima, Lili? Ništa, to je novi manikir. A, da? Pa to je super, vidi, imam i ja lep manikir. Dobro prođe, Lili. Da, uspela sam da unesem žvaku. Grace, a vidi mi manikir. Oho, baš lepo. Da li čuj ovo? To su jestivi nokti, mogu ih pojesti. Šta? Kako je to moguće? Nokti su mi od žvake i učiteljica Monika to nije primetila. A ladno sam ušla unutra sa žvakom. Super! Ne mogu da verujem. Grace, jesi li dobro? Pa dobro, nastavit ću da jedem. Kako smešan video. Moram pokazati Quentinu. Umreće od smeha. Jao, to je baš super. Obožavam. Učiteljica je još tu. Neću moći da prođem sa čokoladom pored nje. Jao, treba nešto smisliti. O, ideja. Maskirat ću čokoladice. Treba samo napraviti nalepnice u obliku telefona. Onda ću umotati čokolade u ove nalepnice. Tako je. Ovo je genijalno. Pravi telefon ću sakriti ovdje. A čokoladni ću uzeti kao da pričam sa mamom.
Halo, da, mama, sve je u redu. Dobar dan, nastavnice. Pričam sa mamom. Da, naravno. Prođi. Da, poverovala je. Ups. Šta se to čuje? Jamie, imaš 2 telefona. Osjećam da me lažeš. Da, imam 2 telefona. Šta nije u redu? Jel da? Imaš 2 mame, jeli? Daj mi, ja mislim da je jedan od telefona lažan. Sve jasno. O, ne! Slomila sam zub. Pogrešila sam. Ovo ću uzeti. Čekajte, to je također moje. Doviđenja. Ja nisam stigao da ručam i ješću na času. Šta se dešava tamo? Šta kažete, čokolada? Ne može. Grace? Dobro, prođi. Lily? Ne. Kokice su također zabranjene. Quentin, da li ideš na čas ili u trpezariju? U trpezariju. Treba nešto smisliti. Znam. Sakriću svu svoju hranu u knjizi. Barem neka korist od udžbenika iz matematike. To je to. Mogu da krenem. Kako sam pametan. Lily, daj mi naočare. Ne vidim ništa. U naočarima ću sigurno izgledati pametnije. Stani, šta nosiš? Udžbenik, slabo verujem. Ovdje nešto nije u redu. Zašto? Ja volim da učim. Jel da? Sad ćemo to provjeriti. Hvala, učiteljice. Za malo da me otkrije. Sad mogu lepo da ručam. Kakav miris. O, da. Quentin je doneo hranu iz Meka. Hoću i ja. Kako ukusno. Oho, Quentin, pa ti si car. Kako si to uradio? Hoću i ja. Poslužite se, drugari. Nije mi žao. U ormariću uvek imam moju omiljenu fantu. Obožavam je. Ali neće me pustiti na časanju. O, Lily, čao. O, takva je pametnica. Ponosna sam na nju. Moram se uozbiljiti. O, Grace, čao. Počela sam da učim hemiju. To je tako zanimljivo. Znaš šta će se desiti kad pomešamo ove sastojke? Znaš šta? Dala si mi dobru ideju. Ja? Tebi? Da, mogu li da pozajmim to? Ali čekaj, to je moje. Dakle, ovo treba prosuti. Jao, kakav smrad. Nadam se da čistačica neće se znati da sam to ja uradila. Tako je. Ajoj. Pa dobro, sada treba sipati ove pruvete različite ukuse fante. Odlično mi ide. Učiteljica nikad neće saznati da je to obična fanta. Kako sam pametna. Dobar dan. Grace, i ti se baviš hemijom? Wow, svaka čast. Hvala, mogu li da prođem? Ne, čekaj. Moram nešto da ti pokažem. Pođi za mnom. Sedi. Nećeš verovati, ali ja obožavam hemiju, iako predajem fiziku. Hajde da odradimo neki eksperiment. Znam jedan dobar. Gledaj ovo. Da, i ovo ću dodati. Tako je. Nešto nedostaje. O, Grace, daj mi svoje pruvete, molim te. O, šta? Ne, nemojte. Ma šta ti je, uzet ću samo malo. Sipat ću posljednji sastojak. Kakva čudna reakcija. To nije trebalo da se desi. Grace, kako ćeš objasniti to? Verovatno je to loš eksperiment. U redu, priznajem, to je bila fanta. Doviđenja. Bezobrazluk.